No, mie märkä ja on tri märkä jo ne mu si ma se va leba. Salom, ei, no ta kut ju pa do ne mu je zaruča. Mama kut ne ko izgubi ma kori, sta ćemo mi nemo ma iz tebe, od čega ćemo kori, mama ti se s nama nalaziš, naložiš nam, doneseš nam. A šta ćemo ako ostanemo bez tebe? Ovo je samohrana majka koja godinama sa svoja dva sina živi u jako lošim uslovima. U kući koja je nekoliko puta bila poplavljena, u kojoj ima samo jednu poluopremljenu prostoriju i dva sina koji zbog svog psihičkog stanja ne mogu sami da brinu o sebi, ova majka dolazi u situaciju da živi od onoga što joj neko pokloni. Živjeti od dobre volje bez nula primanja, koja su joj ukinuta kada je mlađi sin napunio 15 godina, Amira se morala naviknuti i pronalaziti načine kako da se njih troje prehrani. Kćerka je već godinama u dujama, a cijela porodica je mentalno lošeg zdravlja. Oni preživljavaju od marku 2,5, odnosno od novca koji im slučajni prolaznici uruče ili osobe poput dobrog komšije koji ih obraduje namirnicama i osnovnim potrepštinama ili povremeno plaćanjem računa. Mi smo porodicu Hasanbašić posjetili upravo na molbu jedne komšinici koju cjelokupna situacija ove porodice itekako brini. A priču dijelimo sa vama u nadi da će doprijeti do onih koji su u mogućnosti pomoći. Moje ovako ovdje je prva kuća i ovdje je štrik. Samo ovo moj, tu? Samo. Jedva da li da napravim. Ko vam je dao ovo zemlji? Pa to je meni dao djeber u meni. Ne, nije djeber, Svekva Rahmet Šripa. Svekva vam dala. Jest, ona je umrla. A vi je sada, Mira, ovdje živite sa sinovima? Ja sad živim ovdje sa dva sina, Edisa i Bakera. Imam jedna je soba. Eto, ja živim, ja sam samohrana majka, jednu curcu imam gore u dujama. Ona je 26 godina gore kako je u dujama, curca je ono bolesna. Ja bi imala želju da je vratim, a ne imam ja gdje živim. Ja u jednoj sobi, u mene je spacija loša skruc. Ja nemam mogućnosti da napravim svoju djecu. Ja, mene je stid da ja živim u jednoj sobi, jako u mene djeca rastu, momčići izlaze. Danas, sutra, Božom pomoći, oženit će se, a nemaju oni gdje se oženiti, a ja nemam mogućnosti da im ja napravim. Ja nemam nikakvu primanja. Ništa, od čega živite vi? Nije od čega ne živim, ako stane, ko dane mi nešta. Ja sam bila u poplavi, leme ubiju. Kritično živim, ugružena sam, ja sam najugroženija ovdje u Orahovci. Mi se nalazimo u Donjoj Orahovici, ili tako? Ja se nalazim ovdje u Donjoj Orahovici, prema Petrovi selu, Sprečaku, Poljek. Zovem se ja, dedića Mirani, dedića Bakri, jedi si ima sa mnom u kudu, situacija mi je loša skruz. Mene je 5 put poplavljala, bila sam u vodi, led me ubiju i sad... Neki su prije 6 godina su dolazili da mi vidite sami, evo vidite, mm-hmm. Neke mi stepenice napravili i obećali bili da mi dignu sprat. I 6 godina kako je to bilo, oni su mene slikavali, mene i moju djecu mjerili, nikao ništa ne, nisam dolazi, nisam pomoži. A je li, ko vam je ovo napravio ovdje kuće? A ovo mi je kuće, da vam ja jako objasnim. Ovo mi je napravio jedan paran iz Rijeke tamo, a ja sam prije 40 godina, razumiješ? Da. Ne daj Bože nikom da se to desi i onda tu ga živi. A ne bi ja imala, ja bi bila izbjeglica, po se prdima išla bi ovako. Mene je žena prije 40 godina, evo, ja sam naskradala u nogu i u kičmu, ona je mene udarila, imala sam ja udes. Ona je me darala kolima udes i tu je meni nešto pomoglo dole u Gračanci, onaj advokat, nešto da se tu... Mm-hmm. Odštetu ste neku veću dobijeli. Odštetu mi je to naplatila i ja nisam sad rasula te odštete brez veze. I nek pomogli mi, nek komšija bude jedan, da mi taj čovjek napravi jednu sobu, mu je napravio, ja tu imam kupatilo. Ova kućica mala. A evo sad sam vas pitala ovdje što se tiče zemlje, nije ovo sve vaše, nego samo kako ovaj ovdje štrik drži, jel tako?
Samo je moje odor slika. Samo to malo? Jes, to malo. Jedva mi dali i to da mi se napravi kuća. A Mira, otkad ovako teško živite? Ja od ovako teško živim, možda ima jedno 30 godina. Situacija mi je loša, skroz mi se tu u stomaku patilo ovako. Ja sam, sada vam ja, vi snimajte sve što sam vam ja kazat. Vi, da vam Allah pomogne i da vas dragi Allah čuva, ne mislim nikom zlo. O svoje bi djece ja pomogla, o svoje bi jedin sav svijet, sva porodica da ima, da ostane živa. Došla sam ja prije 7 godina, ja sam bila rastavljena i ja sam zraši vrado. Mm-hmm. Živila sam ja gore, hranila tu svoju curcu i nakon 8 godina on je mene vratio, kako me je vratio. Sad ću ja tebi rukula biti ko dizelka. Kako mi je teško u životu biti. Nikad u životu nisam osramotila svog oca i matere i svoje sestre. On je mene na čerivu, murala sam od kuću do kuću ići prošli, ako mu ne donesem litar rakije ili pive ili mene ubi išćerom. A što on njemu donese, mi joj moja djeta nosi išćera, ne da nam u kuću. Dijete udario na glavi, dva oržaka lika kamenom. Ja sam tako živla, tude živla. Ja sam bila na televiziji, više put moje probleme. Da dođe, da me ko posjeti, da me ko posjeti. Nikad u životu tu nisam išla od kuću do kuću. Prosila, ja sam morala i da snavim što šta. I ja donesem namjernica, nešto on zamijeni za rakiju. Aj to, draga, ti da što je zamijeni. On mene ubi, moju djecu, ne da mi u kuću. A sada, Mira, kako ste sami sa sinovima, je li bar tako mirniji? Jesu li oni sada fini poslušni? Ne da ti ja sad govorim, vi se s tomom snimajte sve što ću vam javiti. A tu 8 godina, kako je on umro i kako je promijenio što kao rise. Ja sam proživila, ja sam brahat, jako sa svojim bakrom, jedisom. Neki imam zeloga hljeba, oni su sad rani, neki dan viču, ja nešto stajao, znam, pošla ja u trgovinu i meni se zanesli, ja sam pala na asfalt, ko mene je komšinica digla, imam pritisak visok. Jesi išla doktoru? Jes, išla sam ja i svako jutro ja sad pijem one tablete, one sitne, svako jutro ako ne popije, mene ljulja, odjednom ljulje i ja došla, ja išla gore, jadna, ko mati, sve hinje, lako sam ja živa, šla ja u trgovinu god da kupim neku salamu i šta ja odnam neki čovjek i mojim bakru, vidio mog bakra, dao mu 2 marke, jedan 3 marke i on je mu ima uzela hljeba. Salome, došla kuću i upada ovdje moj jedis naruča. Mama, ako te kao izgubimo, kaže, šta ćemo mi, nemamo iz tebe, od čega ćemo, kaže, mama, ti se s nama nalaziš, naložiš nam, doneseš nam. Spacija mi je loša, ženo, drogo, ne znam šta ću i kako ću, nemam ja mogućnosti da i napravim sobu, ima, ako bi se mogla napraviti 2 sobe. I kupatla, ja ne imam mogućnosti tu da ja njima napravim. Nemamo čega živ. Ali nemate vi mogućnosti da preživite, ovako nemam preživljavate. Ko, eto, ko stane, ko vjeruješ mi, eto, kad vidim ovog jedisa i bol, kreko da ne marku, neko odbija, ja kuda se bere, kupim iz jeba, kupim je, kudjeca suk, to mogu. A da struju, ne znam šta ću išla do opštinu, da mi pomogne opština, da plocim. Idem od kuću do kuću, zavjerim da struju, nemam od čeva, dođem nekad 35, nekad 40, ne znam kako. Koliko sad ima ukupno da platite duga za struju? Ma imala se ova prošli mjesec 35 maraka, pa mi kao rek, vidite gore, on je Nihor što ima prunu. Da, On mi platio struju, hvala nisam ja ni platio, ma hvala mu da je Allah ga sačuva i svako da sačuva Bog dragi koji mene i moju djecu, da svako živi, ima svakija porodica. Vjeruješ, ja od svog nemanja, ja bi pomogla svakom da ostane živi. A meni je se sad tužilo nešto, ovo dvoje djece kad pogledam, Samo odrečim, ne imam od čega da idem, ne znaš kako je momak izađe, jedna moja kolema, ne imam, idem odatne marke, pa da ne imam. Hoćemo li Amira ući, možemo li ući da ih upoznamo, vaše sinove? Pa morate vi ući. Dobro, mogu, pa hajde u seba. Može. Ma jeba. Momci, sad sam jednog upoznala, kako se ti zoveš? Edis. Edis, a ti? Baker. Jao, nosiš nam ime.
Najpoznatije, može malo Edis, može. Ja te na fotelju ću tako. A Mira, hoćete vi ovdje sjest negdje, može? Ovo namirnica, ovo mi je sve danje osvijete, ovo za Ramazan. Aj, dobro. E, dobro je, drago mi je, znači donosi. Ja, ovo. Neko donese, neko dođe. Pa doni od djeci, ovi sakiće, od oni umetu malo kafe, šećera. A Mira, hajde vi sad sjednite do mene. Ja. Sjed. Unutra, je li imate, vidim da tamo imate mali sudopir, je li imate ne, vodu? Ne, sudopir, kad je to otišlo, eto vi gotovo istruho. Vidi, a je li imate vodu u kući? Vodu, imam ja vodu. To je vaš priključak, je li tako? Ja, oni mi dali priključak. Da, dobio ja, sam to. Ja, mjesna zajednica, da ovam i ne plaćam ja to, ništa. Mm-hmm. Ja imam, a sudopir mi eto otišao u istruhu. Vidi, eto, kakva mi je kuhina. Nemamo čega kupit, nema mogućnosti. Ja bih želila da sebi kupim. Koji sam naroda, imaju djeca dobru vetrinu, dobar, eto, a tu imam dobar regal, na primjer. Nemam, okle. A kako nimate nikakvih primanja? Nikak, pa ni socijalnu nemamo. Pomoć. Primio sam njiha jedan hrola, viš koliki su oni, još sam njiha hrola jedan. Vidi, omrša. Sve njima nosim. Pa ko mati svoju djecu? Vidite, meni jasna, neki dan drago, Amira, nisti kola, Amira. Iska mršava, skru. Ali nemojte da plačete da im bude gore, znate? Hajde, nemojte, Amira, smirite se, evo, mi smo otprilike shvatili situaciju. Gdje ne bi plakala, evo i kako mi je situacija. Žena mi bila neki dan, ona bi žela neka huda, da će mi do nije tu upu da mi okreti ovu pri Ramazan, nema nikoga. A ja nemam sebi mokućati da kupim sebi upu i da nemam ja oskle kupit. Spasio mi loša, vidite koliki su oni, a ja sam njega jedva ohranila, ja sam išla od kuću do kuću prosila da ih dohranim. A vi rekao ste da ste vi iz Raševi rodom, je sam, ja sam iz Raševi rodom. Meni je to, težak je život bio dok sam ja došla ovdje, imala njiha dva sina stekla, mene je mur uzišla na teriju. Da, imali ste loš brak, to smo čuli, da. Moje viče, neki dan, mama vidi udruga. I mama draga, kaže, što je udruga dobra, kaže, svoje se lijepo sredio, kaže, ono, ja volju sebi da sredimo, ma kakav je, mama da kupimo, kaže, kuhinu, jel šta, a ne, mama, sine, oskle, što zna Bog, nik zna i narod. Vas narod već poznaje, otprilike, kako je sad... Jes, mene narod poznaje, od kako je mur mi umruo, sad mi je, kud kamo bolji život, kako sam čovjeka tuga izgubila sa svojom djecom, nek imam komadi sljeba. Nek su rahat, ja imam Marku, danje mlijeko Marku, ja letim u trgovinu, nosim im paštetu, nosim hljeba, snalazim se za drvo, da li nije zima, snađem se za prašak, da im operem i na ruke, ja nemam mašini. A vidite sami, eto kako je situacija, kakav je da. Dole, su doper gotovo mi struhu ispumi dole, je... jormanici ni. Vlaka mi je loša, skrut. A zoveli vas neko vas, vaše sinove, možda na dnevnicu, na nadnicu? Nije niko dolazio osim vas. Ne, da nešto zaradite, možda da odu nekom nešto pomoć. Ode neko pitu nekog, neki dan da ide raditi našu sestru. Pa odete li vi? Odete. Pa plati li fino? Ili? Zavisi, zavisi, jeli. A šta vas zovu da radite? Lako drva, kosi travu i to. Jo. E, super, da. Hoćete znači to? Pa nije problem. Valja se raditi. Naravno. Reci, sine, moramo reći nekako proživiti. Zovnu ja švatko. Jel mogu da tebe ovdje bakim? Moram. Kažeš zovnu? Ja. Zovnu. Da. Istina. Zovnu. A Bakire, školu ste završili osnovnu, je li? Ja završio, nije on. Nije još. Nije. Ovo radi korona. Ja. Išu u školu, dođe iz škole, sve povraća. Nije bio dobro, bio se razvalio, vjerovatno. Yes. A koliko godina imaš ti? Ja 18. 18 ja, već? Ja, puni. Jesi li punoljetan sada? Jesam. Napunio si 18. Mhm. A, ako bi ispao neki Bakire posao, ha, poslić, bil šta mogu raditi? Pa bi, što ne bi. Što? Bi. Samo da zarodim sebi da imam. U mene je Bakire, nekako.
bio Perisan. Perisan je moj bakir bio Perisan i on je imao udes. Kude kod gale tve trgovine, on je na skradu i sad ja imam te papire. Dijete kako je naskradalo, imalo udes, poremećeno je u glavi. Ovaj, Perisano i šta ja znam, ja sam išla njega vodala doktoru i dijete je ostalo meni nesposobno skroz. Ne može da zaradi sebi i nije sposoban da život. Možeš, mogu. Evo vam papiri, ja imam. To ja govorim. A sad vidite, vi crno po bijelo, u mene bakir nije ne može da zaradi, on nije sposoban za život. Išao je neki dan dole u Trakancu, pa ga nisu mogli onaj da zaposli. Sad će vam vama, on nije sposoban kako ima udes, ima rupeta, oni se odnamo su, no ne sposoban da kažemo, da vidite da ne laži. Ne može se zaposliti, on je ostao nesposoban. Išla sam joj gonjala za tu drogi, ti niko nikad me ne do. Sad ću ovaj se, ne mogu se izgledati. A za mlađeg sina Edisa, je li on onda... Edis je malo sposobno, mm-hmm. Boji njega sposobno i može da zaradi. On tradi sebi da posla nekoga, a ne može da nađe. On želio, sad meni više, baš juče zadričao, meni više, mama, ja bi želio da me ko izvede iz ove Orahovce, da me mama ko zaposli. Da ti kao mjesečno makar šaljem, makar 1000 maraka. Da ti šaljem, da imam ovo je ora se ode. Ali evo teško, ako nije ni osnovnu završio, to je jako teško. Nije završio osnovnu školu, zato je moje dijete išlo u školu, bo kako je počela ova korona, išlo je u školu. Dođe kući, sve povraća, ja njega moram voziti na hitnu. A kako ste Amira za ogrjev ove zime? Nikako. Kako komšije ste pomogle, neko danih kolica, neko onih kolice, komšije. Većinu mi gorni iho da u jednom prva kolica, nucet odavde i da sam se ugrijala. Ovako u bolnu se snalazimo. Snalazimo se. Snalazimo se. A teško skupa drva, pa moramo ja se snalazi toko. Znamo, teška je situacija. Evo, mnogo smo rastužili Amiru, ne bih ja da više možda dužimo. Nadam se da će naši gledaoci shvatiti i iz ove priče, iz ovoga što su do sada pogledali i poslušali. Posjetili smo Amiru, samo malo da pronađem podatke koje imam. Bez primanja, njena kćerka je već godinama na dujama. Amira ima dva sina, sinovi kao što ste vidjeli nisu sposobni za rad. Jedan je završio osnovnu školu, drugi nažalost nije. Amira Hasanbašić Dedić nalazi se u Donjoj Orahovici, put prema Petrovu. Ukoliko se odlučite da je posjetite, nalazi se pored samog puta, nedaleko od praonice, je li tako? Nido? Je li tako rekao Niho, ste? Niho, da. Izvinjavam se. Niho mi je više put pomogu na ogranu, na djetu u ogri, nešto mi znao na Amjernicu, put vikne, kad me vidi vikne, budi moj, Amira. Ako bude ovako u posao, neko uz ukra. Da te zovemo ako bude posao. Da te crno zima, sad ćemo prohujat, da ja nemo pote kupce drvo. Evo ne znam koliko ste čuli, kaže Bakir, ako bude nekog posla, zovte me. Kaže slobodno, svaka mu čast, zaista, otima se Bakir. Broj telefona na koji možete kontaktirati Amiru jeste 060-33-45-810. Inače, nisam vam objasnila, dugujem vam objašnjenje. Do Amire smo došli na molbu komšinice Selmović Habibe, koja nas je pozvala, objasnila Amirinu situaciju. Mi zaista nismo mogli onako to izignorisati. Morali smo se pojaviti ovdje i možda da koristimo zadnje dane Ramazana, jeli Mubarek dane ove lijepe, pa da pomognemo i ovoj porodici. Evo, zamolit ću vas ukoliko i kako možete da se odazovete. Zadnja kuća prema Petrovu, Donja Orahovica u Gračanici, Amira Hasanbašić Dedić. Dovoljno da kažete ovdje meštanima koja Amira, koja živi teško i svi je poznaju. Tako da, dragi naši, pomozite u skladu sa vašim mogućnostima, mi ćemo vam biti zahvalni. Nadam se da ste shvatili onako iz ove priče i dobili uvid u cijelu situaciju. Malo je zaista teže i nama iskomunicirati i vjerujem i vama za shvatiti, ali evo, tu smo ukoliko možemo dalje komunikacijom vam pomoći. Ima li ikakav račun, Amira?
Ovrš, nemoj plakati u